Dobroveče, dobrodošli u moj novi video. Evo nas kod hrama Svetog Save, ispred plato. Ono što ste čuli od gradonačelnika, da će sledeće godine početi velika rekonstrukcija, to grad Beograd finansira na delu baš koji se tiče ovoga do same biblioteke. Idemo da obiđemo radove, vidimo šta se dešava na delu koji su počeli da rade pa su zaustavili, pa sada ponovo počeli pa su ponovo zaustavili radove. Oko hrama se radi. Prvi put da dođemo ovu noć o malo terminu i obići ćemo da vidite kako izgleda taj deo platoa, kako je osvetljen. Imaćemo sasvim dovoljno vremena, garaža ide kako treba, znači tu nema šta. Rekao sam vam, ranije smo dobili informaciju ekskluzivnu iz grada da se gradi, to je da će početi 5 novih podzemnih garaža u užem centru grada. Lokacije ne znam još uvek, ali ćemo sačekati. Lokacija jedina koju znamo trenutno to je sportski centar dole Muškatirović. Trebalo je da krene i to nije počelo i tu se kasni, zato što jednostavno projekti kasne, pribavljanje dozvola kasni, sve kasni. Nije to samo do toga, imati privatne projekte koje jednostavno slabo nam to ide. Ubrzanje mora da bude da bi se brže izdavalo i da bi se jednostavno radilo mnogo, mnogo bolje. Bilazimo hram Svetog Save, radovi iz prve ruke u ovom predvečeru, noćni termin. Idemo. Sa ovim i dalje nismo dobili informaciju šta se desi Karađorđe, da li ostaje na isto mesto ili njega premeštaju. Nepoznanica. I mislim da bi to trebalo da bude uvršteno naravno u celu priču radovi. Ja sam rekao da nisam za to da se skinu sva stabla ovdje i da se ostavi jednostavno ledina, ali dobro. Ulazimo u prvi deo radova je sada. Ovdje vidimo neke novitete da su postavili ponovo ove kontejnere. Vidimo dole da su dovukli radne mašini, da stiže neki deo za popločavanje. Znači ipak su se radnici vratili. Ispred nas deo treba da se radi nova zgrada Patrijaršije, nastavak i proširenje tog postojećeg dela. To sve pripada naravno Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Neko je pitao kako to može se. Naravno da može. Crkva ima sva prava i sva ovlašćenja kao što imaju svi. Svako ko pridobije dozvolu može da zida i da pravi i da proširuje. Što je i logično. Deo koji je posljednji završen i tu se malo zastalo. To je deo ispred nas. Iako je ranije bilo pričano, ja sam 2020. počeo da snimam. Znači 5 godina od prvih radova, a i pre toga su počeli na hramu Svetog Save. Rečeno je bilo u roku od 2 godine. Pa nije bilo novca, pa se zaustilo, pa korona, pa ratovi na nekim područjima i jednostavno sve to ima uticaj na deo radova koji se odvijaju i kod nas. Drveće koje je posečeno je, kažu, bilo staro. Eno tamo radnici upravo sada, evo čak i u noćnim satima su ovde ljudi koji, vidite, rade u označenom to području, verovatno provlače. Skinuli su deo kocki, provlače nešto, da li neke cevi ili neke, ne znam šta je to, čemu, sad ćemo da vidimo. Možda neka elektromreža. Ali dobro, da, vidite, dok se stiglo sa tim delom, ostaje faktički 5-6 metara se poveže i da bude kompletan ovaj deo platoa. Evo oni su ovde, da, cevi neke provlače, hram iz ovog ugla. Sad idemo dalje na deo radova, moram da vam pokažem ovo, da vidite kako se završava deo zida i tu se popločava spoljni deo. Evo ga. To ovako trenutno izgleda. Pričali smo o tome samo da ne ostane rupa, ne, majstori to stvarno popunjavaju, rade i deo po deo sada privode konačnoj nameni. Tu su radnici i dalje. Evo vidite, tu su materijali. Iza ovog ćoška veliki radovi. Deo koji mora da se odradi, to je deo ispred nas. To ću vam pričati u nastavku videa. Evo ovde. Sada već vidimo malo drugačiju sliku. S obzirom da, kažem, ubrzava se taj deo. Oni su morali da rade hidroizolaciju, koliko sam razumeo, na tom kompletnom delu. Jer je dosta toga godinama stajalo i nije to nešto što je novina. Ovo su prvi početni radovi i
vidite kako to izgleda stvarno mnogo drugačije, lepše. Ovde inače imamo postavljene kamere, ali ovaj deo, kompletan krug, bi trebao da bude i sa druge strane do samog prilaska crkvi staroj, da se napravi jedan lepi prilaz novi, to će biti poslednji segment tih radova, jer je to dole mora se sređuje, pošto je propalo, taj crni mermer je davno bio za rekonstrukciju, kao što vidite niko se ne parkira i milion puta sam prošao i demantovao razne priče o tome da može neko da uzurpira, ne može niko, sem ako crkva ne izda dozvolu u slučaju venčanja, krštenja ili nečega drugoga, tako da oni su zadrženi za to. Donji deo stvarno lepo sad izgleda i nekako je to lepo uklopljeno, vidite kako su odradili ovaj deo, jeste razlika u boji, ali takva je situacija, ne može sve da bude u istoj boji dok se ne bude malo to dok vreme jednostavno ne odradi svoje. Hram prelep, nema priče. Materijal sa svih strane, ovde su već skoro pa završili isto, brzo oni to rade, svaka čast. Uigrana ekipa i ljudi stvarno ovde, vidio sam ih i po kiši, ako sećate, i po snegu sam pratio njihove radove, po suncu, na 40 stepeni su radili. Bravo, stvarno za ovu kompletnu ekipu i za ljude koji se bave ovako ozbiljnom vrstom posla. Stvar koja je poslednja završena ovde, to je unutrašnji deo, poslije ćemo to pokažemo iza ovih vrata, ali svakako ovo je poslednji spoljni zid koji je označen i naravno ono što opet volim da podsjetim na nekoliko jezika. Prelepo. Biblioteka koja čeka, verovali ne, rekonstrukciju i dalje radove. To je nešto što će obeležiti budućnost i naravno projekte koji se sami odvijaju oko hrama i velikog uređenja. Na ovom delu, evo, i sada možete vidjeti pokret iza nas krana, znači radnici su na tom delu garaže. Izlivanje postojećeg dela, radovi, ploče, nastavak i pod svetlima majstori su tu i ovde stvarno pozdrav za ovu ekipu koja radi svoj posao vrhunski. Jedan od naših najvećih hrama, mislim najveći hram u Srbiji, naravno jedan od najvećih na Balkanu. Pre nekoliko dana, čuli ste možda, ako niste, eto informacija za vas, najveći pravoslavni hram na svetu je otvoren, koliko sam razumio, u Bukureštu. Pre neki dan je bilo to zvanično otvaranje, tako da možda ću nekada to i postati, želja mi da vidim i to kako izgleda. Da mogu i to da vam prezentujem, ali kad budemo više za Rumuniju pa ćemo i to odraditi. Eto, dragi moji, mnogo toga ima da se radi, popločavanje, ovaj deo koji je godinama u raspadu i sve ostalo što je potrebno bit će urađeno tokom sledeće godine. Hvala vam puno svima, ostanite na istom mestu, zapratite, lajkujte još jedan snimak sa prednje strane dela hrama. Prijetan dan. Idemo da vidite i to. Evo, pogledajte kako izgleda i noću. Fontana je zatvorena odavno i ona će se seliti na druge lokacije. Kažu niže ako možete bude bilo potrebe za tim. Prijatan dan i svako dobro.